伫巴尼干半岛的克罗埃西亚有一个95岁健身教练，持续推动健身已经50多年，希望让家己甲分数边的人拢会当愈来愈有活力。一阵老大人咧暖身，带因的健身教练乌克维奇已经95岁，伫克罗埃西亚首都西边的萨莫博尔丁社区健身房做体能教学已经将近一甲子。原本做医药工程师的乌克维奇，39岁开始运动，伊认真家己学，培养出真高兴趣，后来加做教练，甲亲戚好朋友来健身。Da se što manje, a to vam je profesija, što manje lijepite uz televizor, uz ove katastrofalne vijesti koje zapravo, kad ih odslušate, pitate se, a čemu život? 和乌克维奇投入运动的机会之一，是甲伊妈妈过身有关系。伊妈妈破病过身，互伊陷入真大悲伤。伊靠运动振作起来，也互心灵平静。To vi ne možete reći, osim vašem intimnom prijatelju, što vas muči, zašto tugujete, čemu suze i tako dalje. Dakle, to je jedan auspuh koji je meni puno pomogao u mom privatnom životu. 乌克维奇投入运动年代多是克罗埃西亚女子体育风潮起来。女子游水运动员比耶多夫伫1968年奥运摕一金一银2个奖牌，引起当地女性的运动热。乌克维奇每礼拜2摆甲学生有氧伸展运动甲皮拉提斯，学生也会青分到熟悉，加做固定的运动成员。Prijateljica mi je rekla da postoji jedna izvrsna grupa koja vježba upravo ono što nama treba u tim godinama. Ja sam onda imala malo više od 60. Odlučila sam se prvenstveno zbog zdravstvenih problema, to mi je bilo broj 1. A drugo, druženje s tom. Poslije vježbi mi se družimo, mi odemo na kavu, malo se zabavimo. 乌克维奇甲学生伫每礼拜运动结束了后，会小休斗阵啉咖啡。老了后生活有寄托，个人锻炼身体。伊讲，若健康无问题，也个人叮当，伊会继续甲学生。公司新闻张淑芬报道。